Ipak je dobro što ja svaki put kad izađem, ja prvo jedno 15 sekundi ćutim, pa tek onda. Dobro jutro svima i od mene. Ja ću da probam malo glasnije za sve naše sestre i braće koje slabije čuju, ali verovatno negde na pola promuknuću, pa onda ko čuje, čuje. Dobro, evo, ja sam se jedno 3-4 puta u toku sedmice predomislio da li da govorim ovo što sam isplanirao danas govorim ili ne. Tako da ili je ovo skroz Božja volja pa sam ja poslušao ili uopšte nije Božja volja pa ja sad ovo pričam uprkos Božjoj volji. Verujem da svako ko je pročitao naslov u informatoru već pretpostavlja o kom tekstu se radi, o kojem ja želim da razmišljamo danas. Međutim, ja bih hteo da pre nego što pročitamo taj tekst vam ispričam jedno kratko iskustvo kako sam čuo za taj tekst pre nego što sam ikad i otvorio Bibliju. Dakle, ja sam rođen u jednom malom gradu koji se zove Smederevska Palanka i on ima negde oko 30.000 stanovnika. I u vreme kad sam ja rođen, te 1991. godine, tamo u gradu je postojala jedna pravoslavna crkva, sad ima dve. I u toj jednoj pravoslavnoj crkvi u celom gradu bilo je nekoliko sveštenika. I tako se nekako desilo da sam se ja rodio i odrastao u kući koja je bila baš pored kuće jednog od naših pravoslavnih sveštenika. Kao mali, odgajan sam u pravoslavnom duhu sa svojim stričevima, čikama. Voleo sam da idem na veronauku i tamo smo učili molitve i čitali smo, sećam se, jednog plavog udžbenika, to je ono što smo čitali tamo kad bismo otišli. I jako sam voleo da stojim pored njih dok su oni pevali u crkvenom horu. Oni bi pevali, a ja bi tamo gledao u neku knjižicu na kojoj je pisao neki tekst na starocrkvenom, staroslovenskom jeziku. I ja ne bi znao to ni da pročitam, a oni su pevali i tako ja sam nekako uživao u tom. Međutim, odrastao sam sa mojom sestrom i majkom, ona je bila samohrana majka, moji su se razveli i mi smo bili prilično siromašni. Sve tamo negde do petog razreda, mi nismo čak imali ni televizor u kući. Međutim, moje bake su imale televizor i ja sam najviše voleo da odem kod mojih baka i da tamo čim stignem upalim televizor. I kao mali voleo sam da gledam naučne emisije. Međutim, kako sam gledao naučne emisije, tako se u meni rađala neka sumnja da Bog uopšte postoji. I jedna baka me je, ta koja je živala tu u istoj kući sa nama jedno vreme, vodila po neki put u crkvu i ja sam znao sa njom da poljubim ikonu, da se prekrstim, da poljubim sveću i tako. I kako sam odrastao i gledao te naučne emisije i kako se sumnja u meni budila da Bog uopšte postoji, sve te stvari koje sam ja kao mali radio sa bakom, ljubio ikone, palio sveće, krstio se, počele su da mi nemaju baš tako puno smisla. Nisam znao koje je njihovo značenje. I tako sam odrastao i dok sam došao do srednje škole, ja već nisam znao da li verujem u Boga ili ne. I na upisu u srednjoj školi pitali su nas da li želimo da idemo na veronauku ili želimo da idemo na građansko vaspitanje. I ja sam pomislio kako je ovo već dobra prilika da ja ovako sav zbunjen konačno nađem neke odgovore za sebe. I rekao sam da želim da idem na veronauku. I došao je dan i došao je čas i imali smo konačno prvi čas iz veronauke. Veroučitelj je došao i prvo što je rekao na svom času bilo je jedno pitanje za koje je trebalo da podignemo ruke. On je rekao neka dignu ruke svi koji veruju u Boga. I svi moji vršnjaci su kao po nekom automatizmu digli ruke, ja sam sedao u zadnjoj klupi i mislio sam, a šta ja imam da dižem ruku, neće on mene ni da vidi od svih tih ruku. Međutim, veroučitelj je zagledao i spazio me. I rekao je, ustani ti tamo iz zadnje klupe što ne veruješ u Boga. I ja sam ustao i on je rekao, ti znači veruješ da smo mi nastali od majmuna. Ja kažem, pa ne, ja samo nisam siguran da li verujem ili ne verujem. On kaže, pa dobro, ako već nisi siguran, to već znači da ne veruješ. Sedi.
Ja sam seo i on je postavio drugo pitanje. Neka dignu ruke svi koji znaju molitvu Oče naš. I sad ja sam već bio smoran onako malo i pitao sam se zašto sam uopšte i dolazio, šta bi ovo trebalo da uzimam veronauku. Mogu sam lepo da uzmem građansko, tamo verovatno ne bi imale da se dižu ruke. I video sam kako je par vršnjaka tu mojih iz prve klupe diglo ruku i ja rekao, ajde dobro, dići ću i ja ruku. I onako veroučitelj se razočarao malo što nije bilo tako puno ruku kao prvi put i kad je video moju ruku, začudio se i ustao je i rekao, ustani ti tamo što ne veruješ u Boga. Ajde, izbričaj nam molitvu Oče naš. I ja sam se naravno sećao još uvek ono što sam učio od malena. Ispričao sam molitvu Oče naš. I on je rekao, dobro, sedi. Znaš, nije tako strašno to što ne veruješ u Boga. Ima jedna priča u evanđeljima gde Isus kaže da je jedan otac imao dva sina. I jednom i drugom rekao je da idu u vinograd i da tamo rade. I jedan je rekao da hoće da ide, a nije otišao. A drugi je rekao da neće da ide, a otišao je. Tako da ima vremena. I tako je prošao taj prvi čas veronauke za mene. Ja sam, nakon toga što je on ispričao, mislio da sam ja neki tamo treći sin, onaj koji kaže da neće da ide i ne ode. A on je verovatno mislio da nema šanse da se tako stvari dese, da se ta priča ostvari u mom slučaju, pa da ja postanem adventistički pastor. Tako da, ironično je na neki način bilo, ali to je bio prvi put kada sam se susreo sa ovom pričom. Kako su stvari dalje tekle, ispričat ću neki drugi put. U svakom slučaju, tada sam se prvi put sreo sa ovom pričom i sa tim jednim mogućim tumačenjem da ovaj sin koji kaže da neće, a na kraju ode, da on predstavlja ljude koji ne veruju u Boga. I ja sad želim da pročitamo ovu priču, ona se nalazi u Evanđelju po Mateju u 21. poglavlju i da je malo proanaliziram. Dakle, Evanđelje po Mateju 21. poglavlje od 28. stiha. Isus govori, šta vam se čini? Čovjek neki imaše dva sina i došavši prvom reče, sine, idi danas radi u vinogradu mome. A on odgovarajući reče, neću. A posle se raskaja i otide. I pristupivši k drugom reče, isto tako. A on odgovarajući reče, hoću gospodaru i ne otide. Koji od ove dvojice je ispunio volju očevu? Rekoše mu prvi. Reče im Isus, zaista vam kažem da će carinici i kurve pre vas ući u carstvo Božje, jer dođe k vama Jovan putem pravednim i ne verovaste mu, a carinici i kurve verovaše mu. I vi, pošto videste to, ne raskajaste se da mu verujete. Dobro, dakle, ova priča kao i sve druge Isusove priče ne stoji u Bibliji sama za sebe, ona ima svoj kontekst, ima ono što i prethodi i ono što stoji nakon nje i da se samo malo upoznamo sa tim kontekstom, dakle, u 23. stihu istog ovog poglavlja mi vidimo da Isus ovo priča u hramu, dakle, u jevrejskom svetilištu i vidimo da ljudi koji su prisutni dok on tu priča jesu glavari sveštenički i starešine narodne. Ono što Isus priča i ono što on ovde razgovara sa glavarima svešteničkima i starešinama narodnim, tiče se njegove vlasti i njegovog učenja. Malo kasnije pročitat ćemo baš taj stih. Međutim, još jedna grupa ljudi je bila ovde prisutna i to vidimo tek nekoliko stihova kasnije, dakle u 45. stihu, nakon što Isus priča drugu parabolu, kaže ovako i čuvši glavari sveštenički i fariseji priče njegove, razumeše da za njih govori. Dakle, ovde vidimo da su prisutni glavari sveštenički i fariseji. Dakle, ljudi koji su prisutni dok Isus govori su sveštenici, starešine i fariseji. Međutim, šta to Isus govori? U 23. stihu mi vidimo da Isus dolazi u hram i tamo počinje da uči. Ono što se dešava jeste da sveštenici i starešine dolaze kod njega i postavljaju mu pitanje.
kakvom vlašću to činiš i ko ti dade tu vlast. Sad ono što je zanimljivo u ovom tekstu, ono što proizilazi iz njega, jeste da često kada mi postavimo Isusu neko pitanje, kada želimo nešto Boga da pitamo, ono što on radi jeste da on nam ne odgovori direktno na naše pitanje, već nam neki put postavi neko drugo pitanje na koje kada bismo mi odgovorili, dobili bismo odgovor na prvo pitanje koje smo uopšte ga i pitali. I zanimljivo, postoji jedna čak i ruska poema koja na jedan dirljiv način govori o ovoj karakteristici Isusa i uopšte Boga i načina na koji on odgovara na naša pitanja i na naše molitve. Poema ide ovako. Tražio sam snagu i Bog mi je dao teškoće koje su me osnažile. Tražio sam mudrost i Bog mi je dao probleme koje je trebalo rešiti. Tražio sam bogatstvo i Bog mi je dao mozak i telo da mogu raditi. Tražio sam hrabrost i Bog mi je dao prepreke koje je trebalo savladati. Tražio sam ljubav i Bog mi je dao ljude kojima je trebalo pomoći. Tražio sam usluge i Bog mi je dao prilike. Nisam dobio ništa od onog što sam tražio, ali dobio sam sve što mi je ikad trebalo. Dakle, Isusov odgovor na njihovo pitanje uopšte ne bi bio ni potreban ukoliko oni iskreno i tačno mogu da odgovore na Isusovo pitanje. A Isusovo pitanje kaže, glasi, krštenje Jovanovo, otkuda bi? Sa neba ili od ljudi? I u suštini, na koji način bi oni dobili odgovor za sebe da su sebi iskreno i tačno odgovorili na Isusovo pitanje? Dakle, mi znamo da su oni mislili da je Jovan Krstitelj, krštenje Jovanovo, bilo sa neba, oni bi samim tim znali i kojom vlašću Isus uči i komu je dao vlast da to čini. Dakle, Jovan je svedočio za Isusa Hrista. I možda jedan stih koji jako dobro sažima Jovanovo svedočenje nalazi se u Jovanovom evanđelju u prvom poglavlju, u 32. stihu. Jovan kaže ovako, svedoči Jovan govoreći, videh duha gde silazi s neba kao golub i stade na njemu. I ja ga ne znadoh, nego onaj koji me posla da krstim vodom, on mi reče, na koga vidiš da silazi duh i stoji na njemu, to je onaj koji će krstiti duhom svetim. I ja videh i zasvedočih da je ovaj sin Boži. Dakle, nije morao Isus uopšte da odgovara na njihovo pitanje. Oni bi sami znali odgovor da su iskreno protumačili Jovanovu službu. Međutim, kada im Isus postavi pitanje, oni uopšte ni ne razmišljaju o tome da li je Jovanova služba bila sa neba ili od ljudi. Već oni razmišljaju o posledicama svoga odgovora. Pa tako kaže tekst, a oni pomišljahu u sebi govoreći, ako kažemo sa neba, reći će nam zašto mu dakle ne verovaste, a ako kažemo od ljudi, bojimo se od naroda, jer svi Jovana držahu za proroka. Tako da, pošto im se ne sviđaju posledice ni jednog ni drugog slučaja, oni biraju treći slučaj. I posledica tog trećeg slučaja je ta da im Isus ne odgovara na njihovo pitanje. I u suštini, Isusovo prećutkivanje, da tako kažem, odgovora je donekle i logično. Ako oni kao sveštenici nisu sposobni ili iskreni da kažu svoje mišljenje o Jovanovoj službi, kako će onda uopšte biti sposobni i iskreni da procene ispravnost Isusovog odgovora na njihovo prvobitno pitanje? Ipak, za razliku od sveštenika, Isus zna tačan odgovor o Jovanovoj službi. I pošto su sami sveštenici i starešine rekli da ne znaju, Isus kao da sebi daje za pravo da ih pouči i o tome. Njih obrazovane sveštenike. Tako da Isus odlučuje da postavi jedno lakše pitanje. Pitanje za koje se oni na prvi pogled, za koje se njima na prvi pogled činilo da neće imati nikakve posledice, makar ne negativne, kao prethodni odgovori po njih. Dakle, nakon što im je ispričao priču o dva sina, jedan koji kaže da hoće da ide, pa ne ode, a drugi koji kaže da neće da ide, pa ode, on im postavlja pitanje, koji je od ove dvojice ispunio volju očinu? Dakle, vidimo da ono što je zanimljivo, što je važno za Isusa, jeste ispunjenje Božje volje. Ispunjenje volje oca koji je u ovoj paraboli naravno predstavljao Boga. Dakle, vidimo također zanimljivu stvar da čak i oni odgovaraju na pravi način. Čak i oni znaju da za ispunjenje Božje volje
nije dovoljno imati samo velike reči, već je potrebno imati i veliki život. Nije dovoljno samo reći da ja hoću da ispunim tvoju volju, Oče, već je potrebno i stvarno da se to ostvari. Sad, što se tiče toga koga predstavljaju ova dva sina, mi smo već čuli jedno tumačenje od mog veroučitelja sa početka. Međutim, hajde da malo ipak zapazimo ovaj tekst i šta on u suštini kaže. Očigledno, drugi sin koji kaže da hoće da ide, a na kraju ne ode, predstavlja jevrejske sveštenike i starešine. Međutim, koga predstavlja prvi sin? On bi u nekom prenetom značenju možda mogao da predstavlja neznabošce, Grke, Rimljane, ljude koji ne veruju Boga, kao što je meni rekao moj veroučitelj. Međutim, ako doslovno čitamo ovaj tekst, zanimljivo je da je Isus prvim sinom u stvari predstavio carinike i prostitutke. Dakle, carinice i prostitutke bili su sunarodnici sveštenika i starešina. To nisu bili ljudi koji nisu znali za pravog Boga, koji u njega nisu verovali. To su bili njihovi sunarodnici. Oni su imali poznanje o pravom Bogu. Međutim, nisu se ponašali u skladu sa svojom spoznajom. Već nekoliko puta pričali smo ovde o carinicima i ko su oni bili i govorili smo da su bili smatrani za izdajnike svoga naroda, dakle zbog toga što su sarađivali sa Rimljanima u oporezivanju svojih sunarodnika, ujedno su i potkradali svoje sunarodnike i dakle pored toga što su bili smatrani izdajnicima svog naroda, bili su smatrani i izdajnicima samog Boga. Što se tiče prostitutki, one su smatrane ženama niskog morala i postoji jedna zanimljivost u svemu ovom, a to je da učitelji onog vremena su smatrali da carinici i prostitutke neće imati udela u nadolazećem mesijinom carstvu. Međutim, sada Isus je ovde, on priča upravo o njima i kaže, zaista vam kažem da će carinici i kurve pre vas ući u carstvo Božje. Možemo li da zamislimo kakav je to šok izazvao u ušima, u glavama ljudi koji su slušali Isusa. I ono što ostaje neminovno kao pitanje da visi, da tako kažem, u vazduhu, to je, pa dobro, ali kako, zašto, zbog čega? Šta to postoji u životu carinika i prostitutki što je tako veliko, veće od onog što postoji u životu sveštenika i starešina, toliko veliko da ih preporučuje za ulazak u carstvo pre nego sveštenike i starešine. Zanimljivo, ako pogledamo ovaj tekst, jedna reč se pominje dva puta i to je baš reč koja opisuje šta je to što je prvi sin koji je predstavljao carinike i kurve imao, a što drugi sin koji je predstavljao sveštenike i starešine nije imao. Dakle, kaže ovde u 29. stihu, a on odgovarajući reče, prvi sin, neću, a posle se raskaja i otide. Međutim, kada se priča o sveštenicima i starešinama koji su predstavili drugog sina, kaže ovako, 32. stih, a vi pošto videste to, ne raskajaste se da mu verujete. Dakle, prvi sin ima raskajanje, pokajanje, a drugi sin nema pokajanje. I to je veličina, ako tako mogu da kažem, koju sadrži život carinika i prostitutki, a ne sadrži život sveštenika i starešina. I ako se samo vratimo u treće poglavlje Matejevog evanđelja, tamo vidimo u stvari šta je Isus rekao farisejima i sadukejima. Fariseji i sadukeji su bili duhovna elita onog vremena i mnogi od njih bili su sveštenici i starešine. I kad su oni došli Jovanu da ih Jovan krsti, Jovan se njima obraća ovim rečima. Malo grubo na neki način. Kažem ovako, porodi Aspidini, ko kaza vama da bežite od gneva koji ide? Rodite, dakle, rod dostojan pokajanja. I ne mislite i ne govorite u sebi, imamo oca Avrama, jer vam kažem da može Bog i od kamenja ovog podignuti decu Avram. Da vas pitam, ima li nešto loše u tome da se bude Avramov potomak? Nema. Ali ako to počne da u nama stvara samopravednost zbog koje postajemo gluvi na poziv na pokajanje, onda to postaje loša stvar za nas.
Bog može da spasi i one koji nisu po krvi Adamovi potomci. Jer Adamovi potomci nisu samo oni koji su po telu, nego i oni koji su po veri, kako apostol Pavle i kaže. Ono što se iz ovog teksta može zaključiti je da su fariseji i sadukeji u Jovanovom krštenju videli samo još jednu ceremoniju kojom bi utvrdili svoju samopravednost, ali nisu videli i poziv na rađanje rodova dostojnih pokajanja. Samopravedni ljudi nemaju zašto da se kaju. I zanimljivo, ja sam tražio neke komentare od Ellen White na ovaj tekst i teško mi je bilo da ih nađem, ali konačno našao sam jedan manuskript iz kojeg sam razumeo da je ona jako dugo razmišljala o ovom tekstu. I čak je u ovom tekstu zapisala sledeće. Istoriju Izraela, kako je predstavljena u ovoj paraboli, treba da proučavaju svi koji žele da praktikuju Isusovo učenje. Svi koji žele da praktikuju Isusovo učenje. Dakle, to je 127. manuskript iz godine 1889. Prilično je poduži i meni je to govorilo da je ona prilično temeljno razmišljala o ovoj prilično kratkoj paraboli. I kad je došla do sveštenika i starešina, zapisala je o njima sledeće. Sveštenici i starešine u Izraelju nisu bili ono što su izjavljivali da jesu. Ceo svoj život su provodili u spoljašnjim ceremonijama i smatrali su da su ove službe previše svete da bi se mešale sa sekularnim poslovima. Tako je njihov život u potpunosti trebao da bude religijski život. Ali oni nisu obavljali svoje ceremonije, oni su obavljali svoje ceremonije da bi ih ljudi videli, da bi ih svet smatrao revnima i posvećenima. Dakle, suština religioznosti sveštenika i starešina bila je da zvuče sveto dok govore i da izgledaju sveto dok obavljaju svoje ceremonije. Ali suština Jovanovog poziva na pokajanje bila je da koliko god neko zvučao sveto i koliko god neko izgledao sveto, to nije dovoljno sveto da bi ušao u nebesko carstvo. Suština hrišćanstva je da svakom ko odgovori na poziv na pokajanje, Hristos uračunava svoju svetost, svoju pravednost, jer jedino ona može da uvede čoveka u Božje carstvo. Carinici i kurve su ovo shvatili, jer oni nisu imali svoju svetost i pravednost. Božja svetost i pravednost je jedino što su imali što bi ih preporučilo za nebesko carstvo. Ali sveštenici i carinici nisu mogli da se odazovu na poziv na pokajanje. Oni su smatrali da im je njihova svetost i pravednost dovoljna. I zanimljivo, kada Ellen White dođe do carinika i kurvi, ona piše sledeće o njima. Onaj koji vidi sebe kao grešnika, bez pokrivala za svoj greh, ko vidi da mu je duša, telo i duh iskvaren pred Bogom, postaje upozoren da se ne bi zauvek odvojio od nebeskog carstva. On shvata svoje bolesno stanje i nalazi lek u Hristu koji je dao obećanje. Koji dolazi k meni, neću ga isterati napolje. I Bog stavlja odeću Hristove pravednosti na onog koji se kaje. I anđeli sa neba se raduju zbog spasene duše. Dakle, ima li konkretne poruke u ovoj Isusovoj paraboli za nas danas? Ili je to samo nešto što je on ispričao pred jevrejskim sveštenicima i starešinama da im nešto poruči? Možda, ali samo možda, vi vidite, razmislite, da li u ovim rečima koje ću ja sada kažem ima nešto smisla. Možda, ali samo možda, kada bi Jovan Krstitelj danas govorio nama, možda bi nam rekao, rodite dakle rod dostojan pokajanja. I ne mislite i ne govorite u sebi, mi držimo zapovesti i imamo duh proroštva. Jer vam kažem da može Bog još uvek da spase i ljude koji ne znaju za subotu i nisu čuli za Ellen White. Da li su subota i Ellen White nešto loše? Bože, sačuvaj. Subota je četvrta Božja zapovest. I spisi Ellen White su dragoceni dar od Boga u ovoj crkvi. Ali ako čitamo Ellen White da bismo zvučali sveto i držimo subotu, da bismo izgledali sveto pred drugima, onda će to u nama proizvesti istu samopravednost koju su jevrejski obredi proizveli u jevrejskim sveštenicima i starešinama. A to nije pravednost kojom se ulazi na nebo. Dobro je proštovati Božje zapovesti, dobro je čitati duh proroštva, ali koliko god dobro i puno da to radimo, nećemo biti dovoljno pravedni da zaslužimo ulazak u Božje carstvo. Potrebna nam je pravednost izvan nas samih. I Bog nam je daje na poklon.
Ali ako ne vidimo sopstvene mane, ako nam je naša pravednost dovoljna, onda je nećemo uzeti. Samo pravedni ljudi nemaju zašto da se kaju. U prethodno citiranom manuskriptu Ellen White je još zapisala sljedeće. Samopravednost nije prava pravednost. I oni koji se drže za nju i odbijaju da je puste, će biti ostavljeni da podnesu posljedice držanja za zabludu. Oni koji tvrde da drže zapovesti Božje, a koji su nesaosećajni i hladni, sami sebi najbitniji, fokusirani na sebe, nemaju Božju ljubav u svojim srcima koja bi potekla prema drugima. Oni govore, hoću gospodaru, ali ne idu. Onaj koji je u otvorenom grehu ima daleko bolje izglede da zadobije večni život nego ovi koji su uobraženi. Konačno, čovjek koji je svestan da nema nikakvu svoju pravednost će raditi pravu stvar u Božjem vinogradu. On će svedočiti o Božjoj pravednosti koja pravda grešnika koji se kaje. A čovjek koji misli da ima svoju pravednost, on će u Božjem vinogradu svedočiti samo o tim istim ceremonijama i običajima kojim misli da je tu pravednost i zadobio. Koliko god da dajem desetak, koliko god da se molim i da postim, da svetkujem subotu, proučavam Bibliju, služim drugima, ja sam i dalje prah. I bez Hristove pravednosti bio bi izgubljen za večnost. Ellen White je jednom prilikom zapisala: religijske službe, molitve, slavljenje i pokajnička ispovest greha koja se uzdiže od istinskih vernika kao dim ka nebeskoj svetinji su, dok prolaze kroz iskvarene kanale ljudskosti, toliko zagađeni da osim ako se ne pročiste krvlju, oni nikad ne mogu imati ikakvu vrednost pred Bogom. Najbolje reči koje ćemo danas izgovoriti, najsvetije misli koje će proći kroz naš um, toliko su zagađene prolaženjem kroz kanale ljudskosti, da ukoliko ne bi bilo Hristove krvi, to sve ne bi imalo nikakvu vrednost pred Bogom. I to nije loša vest. To je zapravo dobra vest, jer nastavak te vesti je da je Hristos prolio svoju krv, da očisti čak i najčistije naše misli, čak i naša najbolja dela, i da ona mogu da budu prihvaćena zbog njegove žrtve. Mi ne mislimo svete misli, ne svetkujemo subotu, ne čitamo Ellen White da bismo bili sveti i pravedni, već zato što nam se Božja svetost i pravednost pripisuje besplatno ako se kajemo za naše grehe. Mi iz zahvalnosti za taj neverovatni dar želimo da služimo Bogu i radimo sve ove stvari. Ja verujem da danas imamo čega da se naučimo iz ove parabole. Ja verujem da ja danas imam čega da se naučim iz ove parabole. I konačno, ja želim da uputim i poziv onima koji su u ovoj paraboli predstavljeni prvim sinom, dakle onima koji Bogu govore ne. Možda je među nama danas neko ko je dugo Bogu govorio ne. U Božjem vinogradu ima mesta za vas. Bog čeka da se raskajete. Vi ste čak i u boljoj poziciji od onih koji misle da svojim držanjem običaja i učestvovanjem u ceremonijama postaju pravedni. U boljoj ste poziciji od onih koji misle da nemaju za šta da se pokaju. Bog vas još uvek zove svojom decom. On čeka da donesete odluku i ispunite njegovu volju. Možda su među nama danas dve grupe sinova, ali bih voleo da danas svi odlučimo da odemo i da radimo u Božjem vinogradu. U vinogradu ima mnogo različitih poslova, ali oni koji su sinovi znaće šta Bog želi od njih da radi. Amin.